Dobrodošli u Komisiju za naknadu štete radnicima povređenim na radu. Ova serija kratkih video zapisa objašnjava kako Komisija rešava sporove oko naknade zbog povreda na radu koristeći primere iz stvarnog života. Za početak da vas upoznamo sa Komisijom i kako vam ona može pomoći. Komisija razmatra brojne sporove između radnika, poslodavaca i osiguranja. Sporovi obuhvataju pravo na naknadu nedeljne zarade, naknadu medicinskih troškova, kao i isplatu odštete za trajni gubitak radne sposobnosti. Komisija nema formalne procese kao sud. Ona zapravo pomaže radnicima, poslodavcima i osiguranju da postignu sporazum, služeći se neformalnim metodama za rešavanje sporova, kao što je proces pomirenja. Većina sporova se reši ovim putem. Ako se sporazum ne postigne pomirenjem, komisija saziva formalno arbitražno veće. Pred arbitrom sve strane iznose svoj slučaj, a komisija odlučuje da li radnik ima pravo na naknadu ili ne. Komisija pruža i usluge medijacije ili posredovanja u zahtevima za isplatu odštete zbog povrede na radu. Medijacija uspešno pomaže radnicima, poslodavcima i osiguranju da reše ovakve zahteve. U većini slučajeva proces pomirenja i arbitraže se odvija u Sidneju. Za osobe kojima nije jednostavno da dođu u Sidnej, proces pomirenja ili arbitraža može da se organizuje i u regionalnim ili ruralnim krajevima Novog Južnog Velsa. Generalno, radnike zastupa njihov pravni zastupnik u komisiji, dok poslodavci i osiguranje obično imaju svog pravnog zastupnika. U većini slučajeva, specijalni fond pokriva pravne troškove za radnika. Kad se radnik obrati advokatu, advokat u njihovo ime podnosi zahtev za pokrivanje pravnih troškova. Ako je radniku potreban tumač, komisija će ga obezbediti besplatno. Rešavanje sporova zavisi od tipa zahteva, razloga za spor, hitnosti, zahtevane svote za odštetu kao i mogućih rešenja za sporove. Nakon što se uloži zahtev, komisija će odlučiti o najprikladnijem i najbržem načinu za rešavanje spora. Ovo je samo jedan od šest videozapisa koji će vam pomoći da razumete različite procese za rešavanje sporova uz posredovanje komisije. Imamo i videozapise na temu telekonferencije, procesa pomirenja i arbitraže, medijacije i medicinske procene. Imamo i video o sporovima vezanim za oporavak i povratak na posao. Ovi videozapisi su dostupni na šest jezika. Ako poznajete nekog koji je zadobio povredu na radu, uputite ga na Komisiju za naknadu štete radnicima povređenim na radu. Svim stranama pružamo istu nepristrasnu pomoć. Saznajte više o Komisiji i potražite videozapise na našem web sajtu www.komisija.org.